Pozdrav svima, sada ću vam pokazati na koji način se kalemi kajsija metodom kalenja pod koru. To je jedan od načina kalemljenja kajsije kada imamo deblju podlogu. Evo ovdje vidite podlogu kajsije koju ću ja danas kalemiti. To je šljiva dženarika i sada ću vam pokazati i samo kalemljenje. Prvo prikratimo podlogu na visinu gdje nam odgovara. Ovdje je kora dobro ravna i tu ću prikratiti podlogu. Pažljivo sečem da ne oštetim koru na podlozi. I pri kraju isto pripazim. Evo ga. Malo se odcepila kora, međutim ništa strašno. To popravimo sa nožem, gornji deo. Ovako sve u krug. Tako da bi bolje taj deo srasao. Sada je već krenula vegetacija, tako da se kora može lako odvajati od drveta. Evo sad ću vam pokazati plemke koje imam od kajsije. One su uzete u prvom mjesecu. Evo vidite kako izgledaju. Znači, super su, znači nisu uopšte krenuli pupaljci na njima. I to je najbitnije za ovo vreme kalemljenja, zato što ukoliko krenu pupoljci, mnogo je manji procenat prijema. Kalen grančice sam već pripremio za kalemljenje pod koru. Evo, to su ove 4 grančice. Pošto je deblja podloga, mogu koristim 4 plemke i sada ću vam pokazati sam proces. Evo, izaberem jednu od njih, odmerim dužinu, vidite ovdje sam ostavio malo gore više. Zasečem koru i odvojim sa jedne strane. Znači, evo vidite, ovaj deo kore ovaj put neću da odižem i tu ću ovako da nožem napravim kao da skinem jedan deo kore i sada ubacim plemku tako da kora lepo uz koru prione. To je jedna plemka. I tako sve 4 ubacimo. Znači sada izaberem sljedeću plemku, na isti način odmerim dužinu. Sečem nože, isto dižem samo jednu stranu kore. Na plemci skinem malo sa strane kore, ovako. Evo tako to izgleda. I ubacim plemku pod koru. To je to. I tako preostale 2 plemke isto ubacim. Isto tako odignem jednu stranu kore i na plemci sa strane malo skinem koru i ubacim pod koru. Imamo još jednu plemku i nju isto na isti način ubacimo pod koru. Ovako. I uguramo plemku u koru. Evo sada kada smo postavili sve grančice, sledi zamotavanje kalem mesta, znači gdje smo kalemili. Ja za to koristim najobičniju foliju, evo vidite. I sada polako stavim između kalem grančica foliju i pokušam što bolje da zamotam taj deo.
Kada imamo više grančica, mnogo nam je teže zamotati, zato što moramo oko njih svih da motamo lepo sa folijom. A evo vidite, sada sledi zamotavanje. Ovde kod mene danas žabe pevaju zato što imamo ovde ribnjak, tako da malo je bučnije. Lepo vreme pa i žabe izašli na sunce. Evo ga. Sada kada sam zamotao, stegnem lepo sve sa kanapom. I na vrh stavim lepak da ne bi došlo do isušivanja kalen grančice. Ovo je jedan od lakših načina kalemenja kajsije u proleće i kada imamo ovako deblje podloge ne moramo da ih rascepimo. Kada kalemimo na procep to je dosta teško napraviti. Znači još ću zamotati ovde okolo svake grančice. Tako da ne bi došlo do ulaska vlage unutra i isušivanja kalen grančice. Evo ovako to izgleda. Još ću ovde malo da popravim naknadno, tako da nigde ne ulazi vazduh i tako izgleda jedan gotov kalem kajsije na podlozi džanarike. Kalemenje sam izvršio metodom pod koru. Prednost ovog načina kalemenja jeste da ne moramo da cepamo podlogu, a mana je da spojno mesto je dosta slabije u prvoj godini i nekad je potrebno da stavimo neki kolac pored da ne bi došlo do odlamanja kalen grančice usled vetra. Pozdrav!